Prva knjiga Samuilova, glava sedma. Tada dođeše ljudi iz Kirijat Jarima i uzeše kovče gospodnji i odnesoše ga u kuću Avinadavovu na brdu, a Eleazara, sina njegova, posvetiše da čuva kovče gospodnji. A kad kovče gosta u Kirijat Jarimu prođe mnogo vremena, 20 godina, i plakaše sav dom Izraeljev za gospodom. A Samuilo reče svemu domu Izraeljevu govoreći, ako se svim srcem svojim obraćate ka gospodu, povrzite tuđe bogove između sebe i astarote i spremite srce svoje za gospoda. Njemu jedinom služite pa će vas izbaviti iz ruku filistejskih. I povrgoše sinovi Izraeljevi, vale i astarote i služiše gospodu jedinomu. Potom reče Samuilo, skupite svega Izraelja u mispu, da se pomolim gospodu za vas. I skupiše se u mispu i crpući vodu prolivaše pred gospodom i postiše onaj dan i onda rekoše, sagreši smo gospodu. I Samuilo suđaše sinovima Izraeljevim u mispi. A Filistej kad čuše da su se sinovi Izraeljevi skupili u mispu, iziđeše knezovi Filistejski na Izrelja. A kad to čuše sinovi Izraeljevi, uplašiše se od Filisteja. I rekoše sinovi Izraeljevi Samuilu, ne prestaj vapiti za nas ka gospodu Bogu našemu, da bi nas izbavio iz ruku filistejskih. Tada Samuilo uze jedno jagnje odojče i prinese ga svega gospodu na žrtvu paljenicu. I vapi Samuilo ka gospodu za Izrelja i usliši ga gospod. I kad Samuilo prinošaše žrtvu paljenicu, približiše se Filisteji da udare na Izraelja. Ali zagrme gospod grmljavinom velikom u onaj dan na Filisteje i smete ih i biše pobijeni pred Izreljem a Izraelci iziđoše iz mispe i poteraše Filisteje i biše ih do pod har. Tada uze Samuelo kamen i metnu ga između mispe i sena i nazva ga Even Ezer, jer reče, dovde nam gospod pomože. Tako biše pokoreni Filisteji i više ne dolaziše na među Izraeljevu. I ruka gospodnja beše protiv Filisteja svega veka Samuilova i povratiše se Izrelju gradovi koje behu uzeli Filisteji Izraelju, od Akarona do Gata, i među njihove izbavi Izrelj iz ruku Filistejskih. I bi mir među Izreljem i Amorejima. A Samuilo suđeše Izrelju svega veka svojega. I idući svake godine obilažaše Vetilj i Galgal i Mispu i suđeše Izraelju u svim tim mestima. Potom se vraćaše u Ramu, jer onde bijaše kuća njegova i suđeše onda Izrailju i onda načini oltar gospodu.